svima, danas pravimo pikantne krompiriće. Evo ovako, ovdje imamo otprilike pola kile krompira, imamo jedan slatki krompir. Od začina nam treba ovako so, biber, susam, ovo je kao začin od belog luka, origano, timin i, pošto se zove pikantno, naravno treba nam čili paprika, ljuta paprika i slatka paprika. I malo ulja, naravno. Prvo što ćemo da uradimo, to je da iseckamo lepo ove krompiriće. Ako imate ovaj mladi krompir, koru možete da ostavite, ako imate običan, oljuštite. A isto tako ćemo i ovaj slatki krompir da oljuštimo. Evo, krompiriće smo iseckali. To ćemo sad staviti ovdje sa strane i napravit ćemo ovaj miks začina. Evo, prvo krenut ćemo. Ja od svega stavljam pomalo, ništa ne merim kad su začini u pitanju. Začine smo pripremili. Prvo ćemo ovo ulje preliti preko krompira da bi se ovi začini što bolje zalepili. Sve je spremno, rerna je zagrejana na 220 stepeni i peći ćemo krompire do jedno pola sata. Pikantni krompirići su spremni. Ako vam se svidio ovaj recept, pišite nam u komentarima, lajkujte, zapratite nas i mi se vidimo sljedeći put. Prijatno!